Veliki pozdrav, dragi ljubitelji prirode i šume. Naravno i dragi gljiva. Šta reći, koju poruku poslati? A ne zaplakati. Ovo je nekad bilo stanište Sremuša. Ovdje se svakog proleća brao Sremuš. Evo vidite, šta da vam kažem, slika sve govori. Evo ga, da, to je Sremuš. Obično ima 2 lista. Evo vidite, kreće polako i cvet. Evo ga ovdje još jedan. Znači bilo ga je dosta, sad mi je žao da ga berem. Kako ga sad ubrati? Kako ga ubrati kad je jadnik utučen? Ja, majko mila. Evo gdje je jedan lep. Još. Ostavit ću ga naravno. Žao mi da ga berem. Ali mursinum, medveđi luk, izuzetno lekovit. Nada se da će se na ovom mjestu oporaviti. Tu ga je bilo dosta. Verovatno kad budu sad izvlačili ovo drveće, ugnječit će ga skroz. Iskopat će, izrovat će. Vidite na što liči stanište Sremuša. Mladi lepi Sremuš. Ja ne znam, na Fruškoj gori baš ima mnogo staništa Sremuša. Evo, retka mesta i ona su desetkovana. Tako kažem. Vidim da ovdje nema koji. Ne vidim. Ne znam, nekak nedla mi u grlu, ne mogu ni da pričam. Šta da pričam, šta da kažem? Šta da kažem? A da ne ispadne politika, da ne ispadne govor mržnje, da tako kažem. Strašno. Ništa, ostavljam ovaj Sremuš. Nema smisla da ga berem, to je greota sad i brate. Pokušat ću da nađem još neko mesto, ali kako vidim, ovaj deo šume je dosta desetkovan, dosta isečen. Tu sam prebrao i pečurke. Ne znam šta reći, da, ne, više
to bi bilo to. Nadamo se da će biti boljih dana za nas ljubitelje prirode, da ćemo gledati manje ovakvih slika. Da, nadamo se. No, dobro, do nekih boljih dana, boljih prilika. Evo malo da se javim iz šume. Nadam se da ću naći još nešto. Vidim da ima dosta plućnjaka. Nabraću malo plućnjaka. Pokušat ću naći i podbela. Pa idemo. Idemo. Dragi moji gliveri, ljubitelji prirode i šume, evo želim da pokažem nešto što mi je ulepšalo dan. Imam stare suve, prirodno su osušene hrastove sjajnice ili reiši. Ovo je baš u fazi truljenja. I ovo ćemo ostaviti, taj plesnava, ove dve mogu da prođu. Ovdje ćemo uzeti dršku. Ganodermu lucidum, izuzetno lekovitu gljivu, prirodno osušenu u prirodi. Evo, nabrao sam malo plućnjaka. Idemo dalje.